Pozdrav srpski vitezovi, slušam vas već par nedelja. Au, redko ko ima tako kvalitetan sadržaj. Svaka čast domaćinu vitezu Saši. Hvala. Želim ti da prerasteš u najveću televiziju na svetu. Opa, hvala prijatelju. Hvala, šta da kažem, odličan si voditelj. Neka ti Bog pomogne u budućnosti. E, to treba, Božja pomoć. Jer nas mnogo napadaju. Imam dva pitanja za viteza Sašu i jedno za Miroljuba. Prvo za Sašu. Zašto si nazvao televiziju Pragmatikos i kako si došao na ideju da pokreneš ovu vitešku televiziju? Prijatelju, radim o jednu emisiju kako je nastala Pragmatikos, tako da ćete sve informacije dobiti tu. To je što se...